Dobar dan, dragi prijatelji iz sunčanog Beograda. Prijatnih 14 stepeni sada u Beogradu. Čak bih se usudio reći više nego prijatnih. Imajući u vidu da je 29. januar. Inače, ajde, kad već pomenuh datum, da kažem da je na današnji dan nemački inženjer, čije ime je vjerojatno svima poznato, odnosno prezime, Karl Benz, patentirao prvi uspešan motor sa unutrašnjim sagorevanjem na benzin. Znači, 886. godine. Sad kad bi začunao koliko je na brzinu, da bi začunao koliko je to godina, znači 14 i 100 i 21, dosta. Pre 135 godina. Paralelno s tim i nešto ranije je Gottlieb Daimler patentirao praktično prvi motor sa unutrašnjim sagorevanjem. Inicijalno imao samo jedan cilindar, ali naravno vrlo brzo su tu došla usavršavanja, unapređenja i tako dalje. I onda iz zajedničkog poduhvata gospodina gore pomenutog Daimlera i takođe gore pomenutog Benza je stvorena kompanija Daimler-Benz, u narodu poznatije kao Mercedes-Benz. E sad, stare, ajde možda da pokrenemo diskusiju na temu koja je od te tri nemačke marke, da kažem, premium automobila je, kako da kažem, dobro, ajde, zna se koja ima najveću slavu, tu nema mnogo dileme, upravo gore pomenuti Mercedes, a u konkurenciji su još Audi i BMW, što bi rekli, odnosno BMW. BMW je inače, znači, Bayerische Motorwerke, ili bavarska motorna postrojenja, ajde tako da kažem. Mercedes je isto, kako beše, ime je nastalo na bazi boginje, ako se ja dobro sećam, da li beše rimske ili tako nešto. A Audi sam takođe objašnjavao kako je nastao. Čovek koji je osnovao Audi je u stvari pre toga osnovao jednu drugu firmu koja se isto bavila proizvodnjom automobila i nazvao ih Huron ili tako nešto, ne znam, sad opet sam zaboravio tačan naziv, ali na temu nemačkog glagola Huron, što znači čuti ili ti slušanje ili kako god, Hörst du mich, što bi rekli Nemci, da li me čuješ, da li me slušaš. Onda je ta kompanija propala, bankrotirala, čak sam znao i razlog, sad sam malo zaboravio i ja, naravno. I onda je u drugom pokušaju napravio kompaniju koju je hteo da da ime Audio, opet od latinske reči koja označava u stvari sluh, isto praktično potiče od istog glagola koji isto ima isto značenje. Međutim, ne znam zašto mu je neko sugerisao da bi Audio možda ne bi bio baš najbolji naziv, tako da ga je on skratio na Audi, a od O je napravio u stvari znak za Audi, simbol Audija, multiplicirao ga je naravno puta 4 i to su ona čuvena 4 kruga. Da budem precizniji, to su ova 4 kruga ovde. E sad, možemo dok se ovako vozimo
gradu, malo je gužvica, možemo ući u diskusiju ko od njih ima najlepši znak. I verovatno će velika većina da kaže da je to Mercedes. I verovatno bih i ja mogao da se složim. E sad, mada mi ovaj Audi znak takođe deluje jako elegantno. Možda nije toliko lep kao Mercedes, ali je prilično elegantan. Dok BMW-ov znak je onako malo problematičan, ali reklo bi se možda i u skladu sa bavarskim mentalitetom. Bavarci onako vrede kao, mislim, u Nemačkoj imaju taj, da kažem, status u principu vrednih ljudi, jako vrednih, ali malo ih doživljavaju Nemci, severne Nemačke ih onako malo doživljavaju kao seljačine, mislim. Sad, to je na bazi onoga što sam ja uspio da zaključim tokom mojih boravaka u Nemačkoj. Recimo, ljudi iz Hamburga i tog dela Nemačke sebe smatraju elitom i oni imaju taj, da kažem, malo stav da su Bavarci generalno seljačine. Sad malo, to je gruba reč, naravno, oni to tako ne bi, dobro, kažu malo i na taj način. A interesantno je da Nemci inače nemaju taj pežurativan naziv da je neko seljačina. Ja sam pokušavao da shvatim šta oni u stvari kažu za neko koje, ajde da kažem, ima malo te, da kažem, slabije manire koje nisu urbani. Ja sam pokušavao da iskoristim reč nemačku, kako beše se sad zove, u principu seljak, farmer, agrikola. onda su mi oni sugerisali da to nije korektno kod njih. Inače, kod njih dosta stvari ima koje odmah mi kažu da nije korektno. Ali ajde da završim priču o seljacima i ja kažem, a kako onda označavate ljude koji se ponašaju kao, da kažem, ne baš urbano i tako dalje. A onda oni mi kažu, pa otprilike za njih imamo reč Opel Manta Fahrer, što znači vozač onog Opela Manta, ako se sećate kako je izgledao taj auto, bit će svima jasno. Prodavao se u velikim, ono što se kaže, brojevima, ali da, imao je taj malo karakterističan izgled i izgleda da je to i u Nemačkoj malo izazivalo podsmeh. Ali da se vratim opet na priču o tri znaka, BMW-ov znak je isto dosta evoluirao kroz vreme, bio je mnogo nakinđureniji, pisalo je okolo onog kruga to Bayerische Motorwerke i ima ta ona četiri polja plavo-bela koja u suštini označavaju zastavu Bavarske. I onda je naravno kao i svi simboli i taj njihov simbol prolazio kroz silne faze simplifikacije. Inače, to je tendencija bila tokom zadnjih 30 godina, recimo, možda više. To se može vidjeti po mnogim simbolima, logotipima i tako dalje, uključujući IBM i sve. Jedino Shell je tu od početka imao smislen znak i nije bilo potrebe da ga menja, i Shellov znak se smatra, ta školjkica se smatra jednim od najsavršenijih logoa na svetu, jer čim ga pogledate odmah kažete Shell. Znači nema ništa smislenije, da kažemo, toga. Nema potrebe da pišu ništa, znači sam pogledam taj znak, kažete, a, Shell. Školjka u našem slučaju, jel? Sad, opet da se vratimo na priču. Od jednog mašinskog, vrlo vičnog mašinskog inženjera, koji se dosta razume u tematiku, sam dobio informaciju da su u poslednjim dekadama, recimo u poslednjih 20 godina, Bayerovi inženjeri
napravili priličnu revoluciju u tom konstruktorskom delu automobila, naročito motora. I po njegovom mišljenju, jako je on veliki ljubitelj Mercedesa, po njegovom mišljenju BMW je tu sad dosta odskočio. Pričamo sve vreme o motorima sa unutrašnjim sagorevanjem, naravno sad se dešava, trenutno prolazimo kroz još jednu revoluciju po pitanju motora, to je apsolutno sad početak apsolutne dominacije električnih motora i električnih vozila generalno, ali još uvek su dominantni motori sa unutrašnjim sagorevanjem i onda pričamo o njima. Vidjet ćemo kako će se, naravno svi ti velikani su se već snašli i počeli da proizvode ozbiljne električne automobile. Audi ima svoj, onaj e-tron kako beše, sad je i njega uglavnom reklamiraju u svetskom kupu u skijanju i skokovima. I drago mi je da je baš Audi glavni sponsor, pošto ja skijanje je moj omiljeni sport. I Audi mi je, da kažem, i omiljeni auto i onda mi je baš i drago da su upravo oni ti koji su glavni sponzori. Šta sam još hteo reći? Da. E sad, ne znam, po elegantnosti, ako gledamo čistu eleganciju, ja bih opet tu, mislim ne opet, nego u tom domenu bih definitivno dao primat Audiju, jer ta njihova linija, mislim, još od onog modela Jajeta pa nadalje, oni sad stvarno prave stvarno vrlo, vrlo elegantne linije automobila. Ona čuvena njihova Audi 80, čuveno Jaje. Zmaja, samo da to prokomentariš, znači pumpa zmaja je u tipu prilično opterećena. Ovo sad ja samo da se setim kako se beše sad izlazi na onu suprotnu stranu. Da li uopšte ima izlaz, da se ne prevarim. Tako da ta diskusija je nešto što će verovatno večno trajati, mada evo sad vidjet ćemo koliko će Tesla i ostali sad sve brže i brže rastući kineski proizvođači električnih automobila se tu pitati i da kažem na neki način tu dominaciju prekinuti. Vidjet ćemo, kažem, dešava se trenutno revolucija na tržištu automobila, nešto nezamislivo da jedna Tesla kompanija koja je nikla tek pre nekoliko godina počne da dominira i da njena neto vrednost prevazilazi i Mercedes, i Audi, i BMW i sve ostale. Toyota i tako dalje. Tako da, remains to be seen, što bi se reklo. Dobro, toliko za sad, da ne bi mnogo odužili. Veliki pozdrav, pa se čujemo uskoro ponovno.